Šok na berzama. Cena gasa ponovo leti u nebo. 1000 kubika više od 3200 dolara. Ne miruju ni cene drugih energenata. Struja do 600 evra. Nafta ponovo premašuje 100 dolara po barelu. Širom Evrope najavljuju se restrikcije. Ko će tokom zime da izvuče najdeblji kraj? Kome će biti hladni stanovi, a kome papreni račune? O svetskoj energetskoj krizi ovog jutra razgovaramo sa Jelicom Putniković, urednicom portala Energetika Balkana. Dobro jutro, Jelice. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Ajde da vidimo prvo zbog... Nekako imam utisak da stalno plašimo građane, počevši od one Vučićeve izjave da će ovo biti najhladnija, najteža zima od 44. Pa da vidimo da li je baš sve tako crno. Ili gde je malo bolje situacija. Evo, ovaj gas. Otišao je na berzi... 3200 dolara. Kakav to efekat ima po nas, obzirom da imamo nekakav ugovor između Putina i Vučića dogovoren pre jedno dva meseca za neke količine, a za druge... Drugi smo već počeli da skladištimo, što u Banatskom dvoru, koji je napunjen otprilike ovaj naš deo. Deo se skladišti u mađarskim skladištima i ta cena na berzi nije cena po kojoj se kupuju neke količine koje ugovaraš. Ta cena je kada kupuješ dana za sutra. Dana za sutra i kad si u krizi pa moraš da kupiš da ti, na primjer, nestane fabrika jer... proces proizvodnje ne može baš da se zaustavi na dugme, mašine će da se zablokiraju, pitanje je šta se proizvodi. Znači, u principu ova cena je sad psihološka na berzi, zato što i dalje traju prepucavanje, da tako kažem, između Kanade i Rusije oko toga šta je sa tim famoznim turbinama za Severni tok 1, za gasovod. A s druge strane, Rusi su najavili neki redovni remont tog gasovoda sad početkom septembra, pa je sad to opet naravno uzburkalo javnost. S druge strane, mnogi su u Evropi političari shvatili da je bila možda neodmerena, da tako kažem, ideja da se stopira puštanje u rad gasovoda Severni tok 2, jer on je završen, napunjen gasom i ostala je samo procedura papirološka da se ti sertifikati završe. Pa onda je krenuo sve ovo u Ukrajini i Evropa je rešila nećemo Severni tok 2. Ali bih podsjetila da su čak i Ukrajinci rekli može da se poveća tranzit preko Ukrajine, može da se aktivira da teče gas preko gasovoda Jamal Evropa, može u krajnjem slučaju veća količina gasa da ide preko Turske pa da se transportuje Bugarska, Srbija, Mađarska dalje u Evropu. Ima tu mnogo političkih stvari i mi jednostavno, ajde kažem i novinari, koliko god čitali već i razne, ne možeš da čuješ šta je svako negde rekao, a sve to utiče na cenama na berzi. Otprilike, to je onaj efekat leptir zamahne krilima u Kini, a u Americi poskupelo gvožđe. Ili bude poplava. Da li mi uvozimo gas preko Mađarske i dalje? Od kad je otvoren turski tok preko Bugarske, da li to radi? Kako punimo to u Banatskom dvoru? Iz Mađarske ili iz Bugarske, iz Turskog toka, preko Turske i Bugarske, to punimo u Banatskom dvoru. Ovaj gasovod kojim su nekad snabdevani radio je, ako se sećate, bila je ove godine ona jedna havarija na bugarskim gasovodima, pa je tad trenutno bio prekid tranzita iz Bugarske, tad smo dobili gas preko Mađarske i u suštini tim gasovodom iz Mađarske dobijat ćemo gas koji je uskladišten u mađarskim skladištima. Znači, imamo dva dotoka mogućnosti, dve veze sa gasovodom. Jel tim gasovodom preko Ukrajine, preko koga smo se i mi do Bugarskog toka, odnosno Turskog, snabdevali, s tim gasovodom se snabdeva Mađarska, je li tako? Mađarska se snabdeva preko Turskog toka, delimično preko Ukrajine, ali sad su, na primjer, pre nekih mesec dana tražili da im sav tranzit ide preko Turske, jednostavno neće da rizikuju i povećali su količine gasa i uspjeli su da povećaju sa Rusima dotok gasa. Ja bih podsjetila da je bila izjava i ruskog ambasadora u Srbiji da Srbija može da računa na neke veće količine gasa tokom zime, jer mi imamo mogućnost, Turski tok ima veći kapacitet nego što troše
više Bugarska, Srbija, Mađarska i ovo što ide dalje za Austriju, čak nešto ide i za Hrvatsku preko Turskog toka, pa se preko Mađarske, Austrije transportuje njima. A isto bih podsjetila da imamo situaciju da je gas jednostavno energent koji mi možemo da nabavimo iz nekog skladišta kad je stani pani, ako se plati mnogo više. Ali mislim da u tu situaciju nećemo doći, jer, kažem, rekli su da možemo da računamo na neke veće količine. I samo jednu stvar da raščistimo. Kada smo poklonili NIS 2008. Gazpromu za smešnu sumu od 400, tad smo prodali i Banatski dvor. Koliko mi imamo u tom Banatskom dvoru, ajde da kažem, naših kapaciteta, a koliko ima, a koliko nije naše? Sad je kapacitet oko 500 miliona kubnih metara gasa. Rusi su vlasnici 51%, mi 49%. Naravno, s njima može da se dogovori i da taj deo njihovog gasa mi možemo da... A jel pune oni svoju polovinu? Ja verujem da pune, jer nisu ludi da ne napune taj gas. Mogu sutra, taj gas mogu sutra veoma skupo da prodaju, na primjer, Austriji, koja je rekla da će 10 milijardi evra da ih košta više nabavka gasa ove naredne zime, ako sam dobro razumela te njihove računice, zbog toga što su oni ipak krenuli kao da odustaju od ruskog gasa, verovatno nisu ugovorili dobre količine. Odnosno nisu ugovorili dugoročne, išli su i to je u stvari problem, jer ako, izvinjam se što upadam, jer ako je Ukrajina rekla može preko naše teritorije da se transportuje ruski gas, imaju dovoljno kapaciteta, znači ovi koji nisu naručili taj gas, oni i stalno pričaju nisu puna skladišta, imat ćemo problema, građani neka se spreme na hladnu zimu. Mislim, ko im daje pravo da građane dovode u tu situaciju, s druge strane da privredu dovode u situaciju da ne može da radi, ako mogu da nabave taj gas. Dobro, jer to će oni da reše na izborima. Završili smo mi sa gasom. S naftom. Hoćemo oni, Milorade? Nije, ja sam teo samo da postavim pitanje. Na osnovu ove priče može se zaključiti da ni Kosovo, ni izbor mandatara nisu toliko važne teme. Najvažniji problem broj jedan je praktično ovaj problem sa energetskom krizom, je li tako? Pa u Srbiji mi zapravo nemamo problem sa gasom. Dobro. Nemamo ni problem sa naftom. Neki. Nemamo ni problem sa mandatarom. Imamo dva kandidata. To sad u redu. Naše, a Kosovo ćemo pustiti neka oni biraju svog Kosovo novog došla premijera. Dvojica pa će valjda da srede. Ali mi u suštini što se nafte tiče, sad je odjednom stvorila se fama, nećemo moći da uzvozimo rusku naftu pa neće biti goriva. Od 1. novembra. Što je, mislim, nonces. Ne da neće biti, nego će poskupiti. Ali ne mora čak ni da poskupi, jer je nafta bila, podsjetit ću vas, pre nekih mjesec i po dana, oko 120 dolara bar. Sad je 199, 102, znači tu se vrti oko 100. Zašto je pojeftinila između ostalog nafta? Pa Rusi, kad su im rekli Evropljani nećemo kupovati rusku naftu, oni spustili cenu, pa prodaju Indiji, Kini, velikim potrošačima i to naravno na tržištu povlači situaciju da će i ostali morati da malo kad Rusi spuste svoju naftu koju izvoze Kini ili Indiji, onda i Saudijska Arabija mora da spusti cenu. I tako da ne mora da znači da će nafta pojeftiniti posle 1. novembra. S druge strane... poskupeti. Da će, pardon, poskupeti. Nadam se da će pojeftiniti. S druge strane, imamo... prave se zalihe i sirove nafte i goriva. Država je možda kaskala sa tim obavezama do ove godine, jer Evropska unija traži da se ima i zaliha sirove nafte i derivata za tri mjeseca u zavisnosti od potrošnje, pa i naftne kompanije moraju da imaju zalihe u odnosu na to koliko oni plasiraju na tržište. Tako da mi sigurno nećemo imati problem sa gorivom. Biće ga sigurno. Ovo što ste pitali u čemu je problem za Srbiju što se tiče energetike, problem je naduvana cena peleta, jer ja mislim da su neki jednostavno iskoristili šansu da poskupe i ogrevno drvo, ali i pelet i pravdaju se skupom strujom, jer oni melju drvo. A ga ima sad na tržištu tog peleta? Pa zapravo ga nema. Ministarka reče neki dan da će se rešiti za 10 dana. Pazite, ako inspektori krenu da obilaze sve te koji proizvode pelet, pa vide da
li imaju pune magacine i čekaju da u oktobru bude cena mnogo veća nego što je zapravo realno da prodaju, onda će to da se reši, jer država Srbija je dala cenu za privredu koja je jednostavno mnogo jeftinija struja od one po kojoj se trguje strujom na berzama za električnu energiju. I ako imate već cenu takvu, ako EPS mora to i država iz budžeta da isfinansira tu nabavku struje, zato što EPS, nažalost, zbog onoga što se dešavalo u decembru i što imaju manjak uglja i što ne može taj uglj da se, na primjer, sad doveze iz Bugarske, jer je nizak vodostaj i sve to. Znači, ali proizvođači peleta ne plaćaju cenu struje. Danas je na berzama više od 700 evra 1 megawatt sat električne energije, ali oni ne plaćaju toliko. Oni plaćaju 90. Znači, imaju povlašćenu cenu, država im je učinila. Međutim, oni kažu da se ponašaju tržišno. Tržišno, cena je veća. Mogu da prodam. I zato ga ima u Sloveniji našeg peleta. Ja bih tima koji ne poštuju, ako ti je država odredila neku pomoć time što ti garantuje isporuku električne energije po ceni koja je ispod tržišne, pa onda bi ih naterala da kupuju električnu energiju na tržištu, pa da vidim koliko će onda moći. Pa dobro, ali oni će da kažu, izvinite, Jelice, ali tu cenu struje plaća i ostatak privrede. Ne samo proizvođači peleta, svi plaćaju. Ali pazite, cena šećera je zamrznuta, jeli? Pa imamo dovoljno šećera za to što ga ima. I nije sad manjak drveta u Srbiji, pa da nemaju od čega da prave. U početku se to pojavilo kao problem. Manjak drveta. Ima tu raznih šumova. Da, ima očigledno. Znate, na primjer, evo, iz Bosne i Hercegovine zabranili su izvoz ogrevnog drveta i drveta za obradu, onda su Kinezi kupili cele pilane i sad mogu da izvoze to drvo, da našli su rupu u zakonu, tako da ima svačega. Bio si pomenuo naftu. Kako ćemo postati? Završili smo naftu. Završili smo naftu. Ajmo da vidimo struju. Došli smo do struje. To je najvažnije za građane. Da će biti restrikcija. Gaz, nafta, struje. Pelet i na najveći problem. A moramo da imamo koncept. Dobro. Posvijemo i svačemo. Dakle, došli smo do te struje koja očigledno će zimus biti najveći problem. Pa, najprije da kažem da zaista verujem, EPS je sinoć izdao saopštenje da neće biti restrikcija, da ih ne planiraju. I ono što ja kao novinar koji prati... Izvini, tu ima malo nejasnih stvari, valjda se da li u Danasu piše da se prave planovi restrikcije, a ovi kažu ne pravimo planove restrikcije. Piše i to na naslovnoj strani. Da li je moguće da planovi restrikcije ne postoje? Jer u svakoj normalnoj državi to mora da postoji kao nekakav krizni rezim. Ali ne mora da postoji plan restrikcije. Za ne daj Bože, ako vam sad se nešto desi. Evo, Francuzi imaju ove nuklearke koje ne mogu da upale ponovo jer imaju problem sa korozijom. I uvoze struju, Francuzi koji su izvozili i Nemačkoj i ostalim zemljama. U svakoj zemlji, svaki elektroenergetski sistem, pošto je Evropa valjda najuređenija po pitanju struje, svi su u jednom evropskom sistemu i tačno se zna kakva je situacija, koliko možeš da povučeš ako ti se desi neki kvar. Kad se, na primjer, desilo to u TENT-u u decembru, nije nestalo struje u celoj Srbiji, nije pukao elektroenergetski sistem. To je taj neki sistem kako funkcionišu, znači, elektroenergetski sistem. Znam, ali mora da postoje planovi za takve krizne situacije, ako nešto ispadne. Ali restrikcije, to bi značilo da sad EPS pravi plan da će, ne znam, da uvede tad i tad restrikcije na po dva ili na tri ili na ne znam koliko sati. Da, to je razlika od onog što se zove havarijsko isključenje. Da, ili havarijska pozajmica iz susednih elektroenergetskih sistema, pošto su dalekovodima spojeni, kao sistem, ono što smo učili u školi, sistem spojenih sudova. Znači, da ne bi bilo, znači, čim se vidi neki problem, ako dođe, ne daj Bože, a nema
nema najave da će biti takvih problema. Nadajmo se da će kiša konačno početi da pada, da će Đerdap moći da proizvodi bar onoliko struje koliko je prošlo. A padalo ovih dana dosta. To je, kažu, malo. Ali u suštini, znači, ima za te vanredne situacije, to svi imaju sistem kako se funkcioniše i tad se pozajmi iz susednih elektroenergetskih sistema. Ali planiranje restrikcija... Pozajmi se, plati se. Pa, kako da kažem, to može i da se vrati električna energija i da se plati. Može i da bude prebijanje. Može i da bude prebijanje, može da bude i ono sad postoji na berzama struje i mogućnost da kupite sat unapred. Naravno da je tu mnogo skuplje nego kad vi kupujete za sada za struju koja će biti isporučivana u novembru ili decembru. Ali u suštini, znači, restrikcije niko normalan ne planira. Zato što vi ako vam sad neko uskrati struju, neće moći da troši zamrzivač, nećete da uključite veš mašinu, nećete moći da kuvate, nećete, nije to samo sijalice u pitanju. Čim dođe struja, vi ćete da uključite sve te uređaje. Znači, tu je mnogo veći atak na elektroenergetski sistem nego kad imate kontinuiranu isporuku. Jer to je velika oscilacija. A sve to košta, to će opet građani da plaće. Pa da vam kažem, građani sad ipak plaćaju u Srbiji jeftiniju struju nego bilo gde u Evropi. To je čak priznala i ministarka energetike. Izvini Milorada, koji bi mogao da plati drugi nego građani? Pa dobro, opet sve na naš račun. Na koji račun? Ali vi trošite, mi trošimo. Znači, neće nam niko platiti. Upališ petrola i kuveče pa se buniš da ćeš da plaćaš struju. Za mene je najvažnija informacija i za građane, kad neko i stručnjak i neko ko to poznaje, kaže i optimista je da restrikcija neće biti. To je najvažnija vijest. Za sada. Sve je ovde za sada. Dobro, nemoj za sada. Ti se uvek voliš da se ogradiš, ali ja verujem jednom ovakvom slučaju. Šta zamisli, eksplodira ona nuklearna elektrana u Ukrajini. Pa ne daj Bože, ajde pusti to. Pa je li to nešto promenilo? Ali ukrajinski sistem, evo, samo i to da objasnim. Ukrajinski elektroenergetski sistem tek je počeo da se povezuje sa evropskim. I kad bi se desila negde jedna velika havarija, ne havarija ekološka, to ne bi valjalo sigurno i nadam se da ima dovoljno pameti da do toga ne dođe. Znači, ako jedna zemlja ugrozi ostale zemlje, ceo evropski elektroenergetski sistem, tada je automatski isključuju iz zajedničkog sistema i, znači, ako procene neki tamo stručnjaci koji se razumeju u to, na primer Ukrajinu, onda neće moći da ugrozi nas ostale da nemamo struje. Tako da, sad ako pričamo opet u Srbiji, šta bi moglo da se desi, to ne može niko da predvidi, ali, na primer, da ne može da nam stigne sav ovaj ugalj koji treba da dođe, a radi se o 3 miliona tona uglja iz Bugarske i Rumunije, znači onda će se razmišljati o tome da se kupi struja negde i koliko god da košta, jeftinije je nego da je nema. A skuplje je nego ugalj uvoziti? Skuplje, jer ugalj je ipak, iako je uvozni, mnogo bolja opcija na kraju kad se podvuče crta, jeftinije. Ljudi kažu da posle 99. kad smo imali one restrikcije, da su nas spasili Ukrajinci, odnosno struje iz Ukrajine. E sad je Vučić najavio da se dogovorio nešto sa azerbejdžanskim predsednikom o kupovini struje iz Azerbejdžana. Viš, kad sam ja postavio neki dan to pitanje, rekao si, pa pusti mi Alijeva. Pa možda smo pričali o potpuno nekoj desetoj stvari. Drago mi je da ti postaviš to pitanje. Pričali smo o nekoj drugoj stvari, onda si ti pitao. Nije, pričali smo baš o struji. Ti si teo da pohvališ predsednika. Nisam teo da pohvalim predsednika, nego sam pomenuo njega i dogovor Vučića i Alijeva. A sad mi se sviđa što on to potencija. Možda će Alijev morati uslov da se napravi spomenik Alijevom sinu na Trgu Republike. Ako plate, što da ne. Ajde, dovrši pitanje. Da, prekino si me. Izvini. Će li biti to jeftinije svakako od ovih 700 megawatt časa, 700 evra za megawatt čas, kako je sada tržište ili... Zapravo je pitanje kako dopremiti tu struju. Ja sam se malo raspitivala kod stručnjaka, jer to je ipak azijski elektroenergetski sistem. Kako su mi objasnili, postoje sad neke veze preko ovih zemalja koje su između Azerbejdžana i Srbije. Da će moći da ide Jermenija kroz Jermeniju, Gruziju, da tu postoji mogućnost da ti kapaciteti nisu toliko veliki da mi možemo svu nedostajuću, ali i
i to je pitanje, mislim da je to ovako malo nepoznanica, sigurno stručnjaci koji se razumeju u te tranzite rade na tome, ali ono što sam ja zaključila iz svega toga, mnogo realnije da dobijemo struju iz Azerbejdžana nego gas. Evo vidiš. Pa zato što je lakše da dođe? Pa zato što dalekovodima, znači ako smo se prvi setili pa dogovorili, a kad se dogovori na nivou dva predsjednika, onda je ipak tu nije tržište u pitanju, nego je neki državni dogovor. Onda znači, a kako kažu ljudi iz elektrostruke, koliko god dobijemo, to je super za nas, jer je to dobra priča, ono, imat ćemo više obezbeđene struje, a sigurno će biti jeftinija nego ova na berzi u, ne znam, Budimpešti ili negdje u Evropi. Plus, ako ne stigne taj ugalj ili opet minuta. Bude, znam, imam sad. Ako ne stigne taj ugalj ili se ne popravi hidrološka situacija, onda će ta struja svakako dobro doći. Biti vrlo značajno. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam.